Jesu li ovo najmasovniji protesti do sada? Svakako. I rekao bih, ko je bio u ponedeljak, zna da je juče bilo duplo više. Svakako. I ja zaista ne bi ulazio u brojke. Nebitno je ono što je i atmosfera samog skupa to bila. U ponedeljak je bio poseban, jedan težak skup. Bez onako ikakve želje za bilo kakvom afirmacijom ili političkom i to. Ovo je već malo drugačije bilo. Takođe jedan težak skup, ali su ljudi zaista konačno osetili da nisu sami, osetili su se slobodnim, osetili su to želju da žive u normalnoj zemlji, da mogu da idu u sud po pravdu, da idu na utakmicu bezbedni, da idu u školu po obrazovanje. To je sve nas juče ujedinilo i ovo je zaista jedan skup svih tih individualnih borbi koje smo do sada imali, bilo za tužiteljke, bilo za EPS, bilo za helikopter, sve te afere, sve se to juče slilo i želimo zaista i kao građani, mislim da je to juče nekako eksplodiralo, živimo u normalnoj zemlji, da radimo za platu. Ali to je počelo kao komemorativni skup u ponedeljak i znamo šta je izazvalo uopšte da se izađe na ulice. Da li će sada svaki sledeći protest biti energičniji, da tako kažemo, ili ipak ne treba zaboraviti šta je motivisalo, da su ipak tragedije uzrokovale izlazak na ulice? Svakako, međutim, postoji jedna tehnologija ove vlasti s kojom mi moramo sada baratamo. Mi smo, kao što znate, podsjetit ću vas, i blokirali Gazelu i celu Srbiju pre godinu i po dana kada smo se borili protiv Rio Tinta, odnosno iskopavanja litijuma, i tako isto bilo podsmevanja, isto je bilo licitiranja, isto su nam rekli da neće ništa uraditi i onda op, rekli su stavljena je tačka na taj projekat. Naravno da nije, ali smo neke naše zahteve uradili i izvojevali tu pobedu. Ovo će biti slična situacija, stoga su zahtevi ovako dobro artikulisani, u glavu su artikulisani, tamo gde REM, Pink, Happy, tamo gde su generatori mržnje, tamo gde se ne kažnjavaju ljudi koji dovode kriminalce u škole ili u televiziji sa nacionalnom frekvencijom, to hitno mora da se promeni i naravno ostavke ovih ministara koje smo... Pričat ćemo još o zahtevima kasnije. Gospod, kada predsednik kaže odreagovali su kako je trebalo da se odreaguje, uhapšeni su koji su trebali da se uhapse i tako dalje. Odreagovano je sve suprotno kako je trebalo da se odreaguje. Zamislite da nisu uhapšeni. Ja sam manično čitao naučne članke, pošto se ovaj fenomen prvi put dešava u Srbiji, dešava se nažalost vrlo često u Evropi, u Rusiji, u Americi i tako dalje. Postoji apsolutno akcioni plan šta se radi, kako se obraća javnosti. Nikako se ima čitava don't name them, ima čitava jedna akcioni plan da se ti koji su počinili zločin, se njihovo ime ne izgovara, da se ne pokazuju slike, da se ne pokazuju spiskovi ljudi koji on hteo da ubije ili tako dalje. To je sve rezultovalo ovom seriju nasilja nakon ovog ribnikara koji smo imali. Mi smo imali u desetak škola to. Pogledajte femicide koliko smo imali nakon toga. To je sve jedna kulminacija nasilja koju mi svakodnevno živimo i protiv toga smo mi ustali, protiv toga se mi borimo. Da li se sjećate kako su Pink i Happy dobili ove godine, odnosno prošle godine frekvenciju, nakon pet godina isto ovako trovanja. Tako što je Olivera Zekić i svi u REM-u su rekli, u redu, sve što ste radili sad, puj piki ne važe, vi se sad kao prvi put dolazite kod nas. Oni su tako dobili, iako su kršili zakon mnogo puta do tada. Znači, ovo je jedna kontinuirano sejanje mržnje od strane toga. To nije sad se desilo, to se dešava godinama unazad i zato je taj REM Pink i Happy, zato je taj target vrlo bitan. Pozvali ste u petak da se građani okupe. To je dan kada mislimo da će biti glasanje. Kada će biti glasanje ispred Narodne skupštine. Kako će to izgledati u petak? Šta je ideja? Dakle, vi ćete biti unutra na sednici, građani će biti ispred. Pod jedan, ova vlast je na sve mora naterati. Sve njihove do sada ovo šibicarenje, kako su se izvlačili iz raznih pobuna i protesta, ovog trenutka prestaje. To više oni ne mogu da rade. Ja zato pozivam i recimo ovaj tweet, Ane Brnović, ovaj sraman tweet da se oni multiplikuju i rugaju ljudima. To će samo dovesti 10.000 više ljudi na protest u petak. Zato što je nečuveno, zaista. Izgledaju kao besna deca koji ne umeju da artikulišu svoja osjećanja i divljaju po mrežama. To tako izgleda. Znači, ako oni nisu u stanju koji vode ovu državu da se priberu, zaista će napraviti mnogo veći bunt nego što to sada jeste. Zato ja zaista na njih apelujem da oni spuste loptu. U petak će biti također jedan veliki dostojanstven skup. Mi ćemo tražiti u skupštini da se razgovaramo. Zaista. Izgledaju kao besna deca koji ne umeju da artikulišu svoja osjećanja i divljaju po mrežama. To tako izgleda. Znači, ako oni nisu u stanju koji vode ovu državu da se priberu, zaista će napraviti mnogo veći bunt nego što to sada jeste. Zato ja zaista na njih apelujem da oni spuste loptu. U petak će biti također jedan veliki dostojanstven skup. Mi ćemo tražiti u skupštini da se razgovara i na dan glasanja će građani biti ispred.
Jer, nažalost, u ovoj zemlji sve mora da se potvrdi na ulici. Mi to ne želimo, ali ako vlast to želi, naravno da će to i dobiti. Jer građani više nemaju kut, nema nazad. Deca su, kao što smo rekli, počeli da se ubijaju po školi, nasilje svuda, svi su juče osjećali potrebu da izađu. I bit će još veće ako se oni budu rugali još više. Poslanik Milivojević, Karnik Milivojević kaže nema da se ide kući, parafraziram sad kako je rekao juče, u petak. Šta to znači? Građani ne idu kući dok se ne desi... Da, imamo jasne zahteve. Imamo jasne zahteve i oni moraju biti ispunjeni. Da budu ispunjeni u petak ili se ne ide kući. Trebalo je već da budu ispunjeni. Pa vidjet ćemo. Vi ste postavili rok. Petak se ne bi desio sljedeći da oni da su ispunjeni. Šta je problem, ljudi? Vidjet ćemo kako prođe glasanje. Zato što pretpostavljamo sednica bi trebalo da počne u četvrtak, da traje dva dana i da glasanje bude u petak. U skladu sa tim će se proceniti, a naravno na nivou nas kao organizatora tog skupa, inače sve smo se do sada koordinisali i dogovarali, vidjet ćemo kako će, mislim, na što će naprosto biti poziv u petak. Mislite li da može da se desi da sednica bude zakazana, to je glasanje da bude zakazano u neko vrijeme kada će građanima najteže biti da dođe? Svakako manipulaciju očekujemo, mi znamo iznutra kako izgledaju stvari, evo, mislim, i sam Vladimir Orlić nije teo zakaže odbor za prava deteta nakon raznih ubistava, nakon one devojčice koja je bila zatočena 8 godina. Znači, oni na razne načine pokušavaju da se o zaista ozbiljnim problemima tamo ne raspravlja. Njima je ovo, oni su na ovo naterani i sad će svakako pokušavati da nešto izmanipulišu tu. To im nećemo dozvoliti. Nažalost, usvajaju. Ima tu još jedna stvar, samo bi se adresirao ovo što ste rekli vezano za da oni nisu mogli da upale sveću, da odu. Ja živim pored Ribnikara, njima je to bio zabranjen grad. Oni su se uplašili zato što se osjećaju krivim. Oni se osjećaju krivim i zato nisu otišli ni u Mladenovac, ni u Ribnikar da upale sveće, čast za dvoje ministara. Znači, zaista, oni su svesni ukoliko su krivi za svo ovo generisanje mržnje koju mi danas živimo. Pa pogledajte gradonačelnika. Pa na šta ono liči? On simulira neku tugu. Oni sami sebi polažu tamo, nije smio da ode. On, mislim, to je katastrofalna situacija koja se desila. I sada, ako se ti zahtevi ne ispune, ako na sednici se ne izglasaju ostavke koje ste tražili, ako ne dođe do smene u REM-u, šta dalje onda? Pojačat ćemo pritisak. Pojačat ćemo pritisak. Kao neki način ublažavanja sada pritiska od strane građana, da se ipak neka vrsta ustupka daje, evo, dobili ste sednicu, može da se raspravlja o svemu. Ne ustupak, to je... Ako možete, bilo je nekih govorkanja da će paralelno se održati dva skupa. Skup SNS-a koji je najavljen na svoje supruge. Do te mere to ide. Tako da slažem se. Gore koji je na crnoj listi. Dobro, a to će biti 26. Evo, ako možete, bilo je nekih govorkanja da će paralelno se održati dva skupa. Skup SNS-a koji je najavljen i protest Srbija protiv nasilja, ukoliko se ne ispune zahtjevi do tada, je li tako? Da li će se to desiti i da li je to onda nešto što možda građane može da odvrati ukoliko postoji neka vrsta opasnosti, bezbednosne, kako će to izgledati da može doći do konfrontacije? Pa, Vučić vlada slikama, zato smo mediji bitni i zato je bitno da napravi kontramiting protestu protiv nasilja, što je apsolutno sumanuto. Ali ajde sad ovako, mislim da mu nikada teže neće biti da to uradi. Zato što ovo što je bilo sada na ulicama Beograda, to je normalna Srbija koja želi budućnost. To nisu agresivci, to nisu hijene, to nisu lešinari kako oni žele da predstavlja. I došli slobodnom voljom, izvini što dodajem, bez autobusa, bez ucena. Stoga, njemu zaista, on je uplašen. Samo što smo, za razliku od svih nas koji smo uplašeni za budućnost ove zemlje, za bezbednost naše dece, on je uplašen za gubitak vlasti. I sada će on pokušati svojim ucenama, potplaćivanjem i tako da dovede neke ljude u Beograd. Sve u redu, neki dovede. Samo ja molim da sve to ostane u miru. Ako njemu to treba zbog lične njegove hrabrosti i promocije neke političke, sve okej. Samo molim vas da sve ostane u domenu onoga što se zove zaista institucionalna borba. Ali da li će biti protesta Srbija protiv nasilja i tog dana? Naravno, zavisi od njih.
da li će ispuniti zahteve ili ne. Ako ne ispuni, zavisi svako. Da, pa nije se ljudi konfrontiraju da moramo biti odgovorni u tom. Da se uradi, da se do sukoba nikakvog ne deđe. Sa naše strane, mi ćemo sve učiniti da nikakav incident i do sukoba ne dođe i zato molimo i predsjednika i sve njegove falange da isto to uradi. Što znači, zaista ovo mora da se spusti lopta i da se zahtevi ispune i onda će sve biti u redu. Onda idemo dalje u artikulaciju, u političku, u institucionalnu borbu, da ljudi zaista se bune u kvartovima, onda idemo zaista u jedan malo normalni život. Ako on bude podizao tenziju, ja se bojim gde će ovo tići. 26. u odnosu na ovo što se sad dešava. Dobro, ali znamo da ispunjenje tih zahteva isto zavisi od toga zašto ste me zamolili da ne spomenemo. Svakako, ali vrlo je bitno, pošto mi znamo tehnologiju njegovog vladanja, vrlo dobro, pogotovo u protesti, i Ana Brnović je rekla ništa neće ispuniti, pa smo je natrali da ispuni za Rio Tinto. Mi znamo kako to ide. I zato je vrlo bitno da ne nasedamo na zamke, da nam ne baca sad hint izbori, pa će sad da napravi možda nešto na Kosovu, pa će da baci ovo, pa će... Znači, ljudi, ovdje se zaista bavimo ovim fokusom, a to je generator mržnje u medijima i odgovorni ministri koji mora podnesu ostavku.